veče. Jesen i život bez smisla, rekao bi tako Miloš Crnjanski. Prvi jesenji čas anatomije posvećujemo ispitivanju smisla nekih nagrada ili uopšte nagrada koje se dodeljuju našem javnom prostoru u kulturi i umetnosti. Oni skloni kritičkom razmišljanju, rekli bi na primjer da kada je književnost u pitanju, mi imamo više pisaca nego čitalaca, imamo više onih koji dodeljuju i primaju nagrade nego onih koji čitaju. A kada to neko razmišljanje okrenu u nekom, ka nekom cinizmu, onda je svakako ta konstatacija ima mnogo veće razmere i teže je. Ima li smisla govoriti o besmislu nagrada i da li je besmisleno govoriti i preispitati smisao nagrada, ako ipak znamo da su nagrade dobili neki ljudi koji su stvarno talentovani i koji su kasnije potvrđivali svoj talent, iako znamo da mnogim mladim ljudima koji počinju da se bave umetnošću, nagrade ipak znače. S druge strane, te iste nagrade mogu da učine veliku štetu jednom društvu i jednoj zajednici, ukoliko je mehanizam njihovog dodeljivanja, odlučivanja o tome ko će dobiti koju nagradu i zašto i govorenje o njima problematično i vrlo upitno. Tokom ove emisije Čas anatomije razgovarat ćemo dakle o fenomenu, o problemu i o pitanju nagrada i to sa nekim ljudima dobre volje koji učestvuju i stvaraju u našem javnom i kulturnom životu. Ja predstavljam i pozdravljam pisca Igora Marovića. Dobroveče, zdravo Igore. I reditelja Srdana Golubovića. Dobroveče, Srdane takođe. Evo Igore, prvo tebi pitanje ovako. Ima li smisla govoriti o besmislu nagrada ili je besmisleno uopšte da preispitujemo taj smisla? Da, kako se uzme. Sa raznih aspekata i sam život besmislen, tako da onda, znači, sve ove, ta krovna tema, ako je takva, onda sve ove pobočne i donje su isto takve. Pa mislim da u svakom trenutku moramo imati na umu kontekst u kojem živimo. Ne može društvo koje nema prihodnu ekonomiju, koje praktično nema razne svoje grane i u kojem je budžet za kulturu 0,62%, ono prosto ne može imati kulturu na nekom mnogo višem nivou nego što je ta ekonomija ili bilo koja druga oblast. Ali s druge strane ne treba ni pristati na sve elemente lošeg konteksta i treba upreti najjače moguće svetlo na negativne neke pojave. Tako da ima smisla u tom smislu, ako verujemo u društvo. Znači, ima smisla preispitivati smisla. Da, znači. ima smisla i međutim, s obzirom da je sve na nekom ovde predpolitičkom nivou, u principu i politika i javni govor je iz nekih društava koje više liče na predpolitička, kao recimo kolumbijsko, latinoamerička društva, gde Srbija najviše mentalitetski spada i uopšte po uređenju. Mislim da bi ovo bilo dobro, jedno solidno, tako jedno od stabilnih latinoameričkih društava. Gde i normalno je sve što se dešava s jedne strane. Znači, tako da je normalno da ima toliko književnih nagrada i da ima toliko na kraju knjiga koje se štampaju, koje nisu potrebne. Nije potreban toliki broj knjiga. Naravno, svako ko želi, može. Mislim, ne možemo, kako bih rekla, ne možemo zabraniti ljudima da im želi da napišu knjigu ili da objave i tako dalje. Naravno, sve treba. Naravno, obradovat će se ljudi kad izađe knjiga. Uvijek će se neko obradovati. A tek kad budu nagrađeni, tek više. E, dobro. Srdane, evo Srdane, ti si upravo vratio sa festivala filmske režije. Je li tako? Da. Tamo su dodeljene neke nagrade i ostalo. Sad, kako si ti zadovoljen radom tog festivala i kakva je bila atmosfera upravo u procesu odlučivanja ko će dobiti prvu, drugu, treću nagradu? Pa ja nikad nisam bio u domaćem žiriju i to mi je neki princip da to ne želim da budem. Bio sam u komisiji koja dodeljuje sredstva za finansiranje, što je, čini mi se, mnogo važnija stvar. A bio sam sad u Leskovcu u žiriju koji se bavi kinematografijama bivše Jugoslavije. Ovo, pošto to više nije naša zemlja, onda sam prihvatio. Nekadašnji prostor koji se sad ponovo skuplja. Pa, kako da kažem,
kada se odlučuje o nagradama, kriterijum je, naravno, ono što je najbolje i ono što jeste odgovara temi te nagrade. U Leskovcu je festival filmske režije i nagrada se zove Živojin Žika Pavlović, što na neki način za mene indikovalo je da u stvari ti filmovi koji su nagrađeni moraju na bilo koji način da imaju veze sa poetikom Živojina Pavlovića, ali makar da je živ Živojin Pavlović, da ne bi o njima imao jako loše mišljenje. Zbog čega ne bi učestvovao ili recimo nerad učestvuješ u žirima ovde za dodelu domaće nagrade? Pa, nadovezao bih se na ono o čemu ste pričali, a to je da najlakše je i smatrati da je sve besmisleno i da u stvari obesmišljavati svaku stvar. Tačno je da u svemu ovde, u jednoj maloj kulturi koju smo postali, pre svega siromašno, o čemu Igor pričao, a samim tim jedna mala, pa ja bih rekao i provincijalna, lako je tražiti anomalije, greške i besmisao, pošto ga ima baš dosta. Ali ja se sećam kad sam počinio da pravim filmove i kad sam kao student radio kratke, da su mi te nagrade jako puno značile. Danas mi znače manje. Mi smo živjeli u jednoj zemlji koja je bila velika i u kojoj umetnost i kultura su imali mnogo veći značaj nego što je to danas u svim tim zemljama zajedno. I u toj zemlji su te nagrade značile puno. I zaista su bila neki veter u leđi ili otvaranje vrata nekim mladim ljudima koji su u stvari od tog posla i od svog dara mogli da žive. Tako da ja mislim da u tom smislu su nagrade važne. Ja nisam učestvovao u domaćim žirijima, a učestvovao sam, kažem, u dodeli sredstava, što čini mi se da je mnogo veća i važnija igra za filmskog reditelja. A negde sam smatrao da, sad sam govorim protiv onoga što sam malo pre rekao, da u stvari te nagrade nisu toliko značajne i da u stvari je to jedna tuča oko nečega što je pitanje šta je. Dobro, to sad govoriš ipak sa sadašnjeg iskustva, ali tako, ipak imaš na sebe, tako je, mnogo osnovi. Rekao sam kad sam bio mlada. Ali mladom čoveku to ipak znači. I to može da bude, dopalo mi se što si rekla, da ponekad to jeste zaista neko svetlo na nekog zaista talentovanog. E sad ovako, Igore, ti imaš, ako se ne vjerujem, 5 nagrade, ili tako? Tako. E sad, kad govorimo o tome, ajde sad iskreno, koja ti je najdraža nagrada za koju bi ti rekao da, ovo je potpuno meni je drago što sam je dobio? Pa ne, ja gledam nešto i Srdan pomenuo na neki način slično onome što ću ja reći, to jest ja ću reći nešto slično onome što je Srdan rekao. Bitno mi je tu kad već sam doveden pred situaciju da li da prihvatim ili da ne prihvatim, po kome je nazvano. I uvek su bili neki autori koje sam cenio, znači, bilo da je Borislav Pekić ili Karolj Sirmaj ili Desimir Tošić u nekom drugom žanru. Ili Stevan Pešić koji je imao. Tako da, meni je to, ja to tako nekako gledam i to mi je na prvom mjestu. Ne bi imao srce da odbiješ nagradu koju nosi Borislav Pekića, je li tako? Koju? Ne bi Borislava Pekića. Ne, ne, pa ne može, to je, mislim, relevantan pisac i tako. Eto, ja to tako gledam, to je možda, nije neki većinski pristup, ali eto. A pod kojim uslovima bi, recimo, ti Srdane, na primjer, ovo je sve hipotetičke, pod kojim uslovima i zašto bi, na primjer, ti odbio neku nagradu? Pa ja mislim da odbio bih nagradu samo u smislu jednog opšteg društvenog konteksta i političkog konteksta i odnosa društva prema kulturi koje je na jako, jako niskom nivou, ali mi smo naučili da uvek može da bude mnogo gore. Tako da kola sa našom kulturnom scenom i budžetom su večito na nizbrdici, tako da nikad ne znamo u stvari koliko će da ide na dole. Tako da ja bih odbio pre svega, kažem, u kontekstu nekog političkog i društvenog protesta. Dobro. Ne umetničkog. Dobro, ja ću sada da najavim jednu priču našeg kolege i pozorišnog kritičara Slobodana Savića, dakle, o sistemima nagrađivanja i našim nagradama ovde trenutno. Onda ćemo da prokomentarišemo malo to i da proverimo sad iskustva i... U
U zemlji u kojoj se državne nagrade i ordenje prvog, drugog i trećeg reda, partera i balkona, dele šakom i kapom, podjednako kao i titule počasnih građana, doktora ili profesora, rasprava o nagradama u oblasti kulture i umetnosti, njihovoj inflaciji i devalvaciji, mogla bi da zvuči u najmanju ruku kao blasfemija i svetogrđe. Ali od tempora o mores, upravo intelektualna elita trebalo bi da bude korektivna savest za lutalom društvu, ogrezlom u blud svakovrsnog nagrađivanja i vozdizanja na fabulozni pijedestal primusa. Nagrade su čast i priznanje, podstrek i obaveza. Naše su nagrade u oblasti kulture i umetnosti, sve više uz časne izuzetke, rezultat kompromisa, burazerologije, dodvoravanja, odsustva kriterijuma, podrepaštva i petinga. Najzad, možda i na prvom mestu, političke korektnosti. A sve to, tobože, s visoko estetizovanim pokrićem. Srbija je lider po broju književnih nagrada, kojih ima više nego pisaca. Samo u Srbiji postoje dramski pisci, reditelji, scenografi i jedan pozorišni kritičar sa 5-6 sterilnih nagrada. Reč je naravno o metafori bizarnosti sistema, a ne o pukom prebrojavanju. Samo u Srbiji može Ninovu nagradu da dobije pisac koji potom ni jednim svojim delom ne potvrdi ikakav književni potencijal. Samo u Srbiji producenti dodeljuju nagrade svojim filmovima, literarni urednici svojim izdanjima. Samo u Srbiji reditelji i upravnici pozorišta pišu pozorišnu kritiku, a taj grubi sukob interesa nagrađuju oni koji se javnosti vazda predstavljaju kao čuvari savesti i čistih principa. Samo se u Srbiji nagrađuju i stipendiraju sinopsisi koji nikada neće postati romani, filmovi ili pozorišne predstave. Mi smo majstori da sve unazadimo, unizimo i upropastimo. Živimo u sumornom vremenu posunovraćenog morala i odsustva skrupula, intelektualne prostitucije i podaništva, na ivici ponora koji odzvanja zloslutnim ehom, smrt kritičkog mišljenja. Ali zašto i čemu? Oko čega se trvimo i valjamo u blatu? Za šta se to otimamo? U uređenim državama od nacionalne nagrade može se lagodno živeti nekoliko godina i sa te pozicije pride kritikovati oni koji su vam nagradu dodelili. Nekada su državne nagrade u Jugoslaviji, osim debelog novčanika, podrazumevale i stan u krugu dvojke ili na brdu. Sinekuru, da kako, strah i trepet, naravno. Ide drug ili gospodin taj, nosilac te i te nagrade. Do juče su u Srbiji najveća priznanja bile nacionalne penzije istinskim umetnicima da golu koru hleba zaslade pekmezom i plate komunalije, a onim drugim da ih okače u dnevnom boravku umesto porodičnog portreta ili ikone. Zar je vremešni akademik trebalo da nas po ko zna koji put podseća da se u ovoj zemlji najviše isplati bavljanje sportom, a ne okopavanjem vrta? Ima i nešto utešno. Nobelove nagrade za mir i književnost godinama su uglavnom plod trulih kompromisa, odnosno političke korektnosti. Isto važi i za famoznog Oskara za film, pogotovo za onaj van engleskog govornog područja. Što bismo se mi, ovako mali i jadni, trsili? Zašto da budemo mimo sveta? Rečiti primjeri te kolotečine su Bitefove nagrade poslednjih godina. Ali takvih primjera, nažalost, ima u svim oblastima naše vajne kulture i prepodobne savremene umetnosti. Bogu hvala, ima i časnih izuzetaka. Najzad, predlažem da i mi u nečemu budemo prvi. Na primjer, da uvedemo 3 nagrade za životno delo do 35., 55. i 75. godine života. Kako bi to gordo zvučalo. Trilling hat trick ili triple pick and roll nacionalnih nagrada. Evo, dakle, čuli smo predlog kolege Savića za kraj priloga. On je ovde upotrebio jednu reč, vrlo zvučno ovako, a to je elita. Elita koja, jeli, utiče na formiranje nekog mišljenja ili ostalo, pa elita koja negde usmerava taj proces vrednovanja.
Srdane Igore, dakle, smatrate li vi, recimo, sebe elitom ovog društva? Pa, boga mi da smo u nekom kafiću, pa da si mi postavila to pitanje, ja bi ti uzvratio pitanje, ti to mene, oh, daj, zezaš? Ne, kako bih ja mogao biti elita kada ni po čemu nisam, ako sam slučajno istaknut po nečemu, to se uopšte ne vrednuje sa strane tog sistema vrednosti koji podrazumeva postojanje jedne elite. S druge strane, ne znam da li postoji intelektualna elita, da li može tako da se kaže. Ja mislim da je Srbija, kod Srbije je veliki problem i na Balkanu, preveliki broj ostataka te usmene kulture, gde je čarši dat neverovatno veliki značaj. Svi razmišljaju o tome, šta razmišljaju oni koji ne razmišljaju. Čarši je uglavnom ne razmišlja, nego naduvava priče, a u nekim čarskim krugovima postoje neki tako centri moći, ako se može reći, smešno zvuči, moći na kašičicu. Tako da ne verujem da imamo kulturnu elitu i ne verujem da se ovdje dešavaju stvari toliko smišljeno na nivou strateških stvari, nego više su to taktičke neke igre koje se dešavaju, a dosta je i slučaj igra u ulogu. Gre, pozavideo bi ti Thomas Bernhard. Stvarno, sad na ovom izlaganju bi ti pozavideo Thomas Bernhard. Opa, meni je to čast u svakom slučaju. To ti vas kaže, tako? Da, pošto je to jedan... To je jedan pisac koji je zanimljivo, on je, da, dobro odbio je neke nagrade, jeste. On je dobio jako mnogo austrijskih nagrada. Jeste, odbio je neke, ali pravio je skandale više po primanjima. Pa ja bih rekla da mu nije to zamirano mnogo. Pa Boga mi jeste, kako ne... Pa država mu nešto nije zamerala. Da, država mu nije zamerala. Jako je zanimljivo, jako je zanimljivo da je on od te države dobio nagrade, a ona mu se... Ali dobio je malu državnu nagradu. Da, ona mu se odužila tako što mu je davala još nagrade. Da, zato što Austrija i uopšte germanska kultura spadaju u najrazvijenije kulture, gde postoji svest o tome da je jedno kreativno delanje, a da je drugo, ne znam sad, ovaj personalni set stvari. Ima li kod nas te svesti? Evo Srdan, recimo, o tome da mi delimo, da jedno, dakle, kreativno delovanje, a da je drugo, recimo, političko delovanje. Ima li kod nas još pune svesti o tome ili mi nekako sve spajamo u jedno? Pa mi spajamo sve i to je sve deo, to postane deo jedne estradne kulture koja je ovde dominantna. Ja mislim da kod nas, opet, ovo što Igor rekao, potpuno tačno, ta uloga čaršije je ogromna i ona ne dozvoljava da se te dve stvari razdvoje i da u stvari... To je ključna stvar. I zbog toga je ovo apsolutno tačno što kaže Igor. Elita ovde ne postoji. Ni umetnička, ni kulturna elita, a boga mi, a posebno i intelektualna elita. I mislim da kada se pojavi neko koje ličnost intelektualac, to je intelektualac ovde, to je incident. Da, da. I to nije proizvod sistema, baš ovo što Igor priča. Tako da čaršijska kultura nameće to da to je neodvojivo i da je to u stvari deo. Ako recimo sad elita ne dodeljuje za vrat nagrade, ko onda dodeljuje nagrade? Pa da vam kažem svima vama koji gledate ovu emisiju, često je to plod slučajnosti, često je to plod toga ne mogu da donesu odluku i onda se oklade na trećeg. Znači, postoje dva jaka kandidata i onda daju trećem. Recimo, dešava se to. Dešava se takođe da se nagrada dodeli, recimo, dve Ninove nagrade su dodeljene po principu koji bi mogao da se dovede u vezu sa nepotizmom. Naprimer, kada je dobila nagrada 2011. Dobitnica je bila Gordana Tiljanić. Čak mislim da je taj roman imao neki naslov. Dva su člana žirija bila u Narodnoj knjizi koja je objavljivala... Da, to je bio jedan primjer sukoba interesa. To je jedan primjer. E sad, ja moram da pomenem jedan roman koji cenim, recimo, to je autora kojeg cenim, to je Aleksandar Gatalica. I njegov roman Veliki rat, znači to je po meni jedna od manje spornih odluka, recimo što se tiče Ninove nagrade, ali je veliku senku te godine bacila činjenica na dodelu što su svih pet članova Ninovog žirija primali kod njega honorar u podlisku koju je on vodio. Znači,
to ne može da ne baci senku. Sad, nisu dva člana glasala, jesu tri, ali svi su bili na honoraru. Ja sam sa jednom članicom bio u jednoj živoj emisiji i ona mi je rekla da je to potpuno nešto normalno i da ne vidi ništa sporno u tome. Dobro. Koja je dobila, recimo, nagradu Dragiša Kašiković, a bila je šef izdavaštva Srpske reči, a inače izdavaštvo Srpske reči dodeljuje tu nagradu. I to nije sporno. Znači, to su primeri koji dokazuju koliko smo mi u stvari primitivno društvo. Zato što takve stvari ne mogu, ni u jednoj uređenoj sredini da se dese. Toliko da bodu oči. To je problem. Ispostavlja se ovde, recimo, da je knjiga najveći problem. Jer ja negde kad sam se bavila ovim ispitivanjima o nagradi, bronzanoj nagradi, ispostavilo se da je najviše književnih nagrada, nešto preko stotinu, pa onda sledi ne, možda i više. Možda Predrag sam ja... Predrag Čudić je 400, ovo je 400. 1996. je on našao 200. Tako je. U svakom slučaju, onda sledi film, pa pozorište i tako dalje, pa vizualne umetnosti. Međuvremeno je došlo do velike hiperinflacije s naročitom ulogom Srpske pravoslavne crkve, koja ima nekoliko književnih nagrada za širenje pravoslavne duhovnosti u književnosti, različito nazvane, pošto je to jedna država u državi, Srpska pravoslavna crkva, postoji i taj jedan sektor. Tako da je to naraslo. Ja verujem da se može govoriti o preko 400 književnika. Ajde, ovako, ti si čovek, kako bih rekla, iznutra. Ti piši i poznaš tu scenu. Ajde, recimo, ovako, Srdane, takođe reditelj koji takođe čita knjige, ali recimo ovako, koliko, recimo, tebe motiviše da pročitaš neku knjigu ako znaš da je ona dobila neku prestižnu književnu nagradu? Da li je to za tebe motiv da... Pa jeste, mislim, pošto, znaš, informacije do kojih ja dolazim su ipak iz neke druge delatnosti kojom se bavim, tako da jeste, to jeste jedna vrsta preporuke. Sada nekad veća, nekad manja. Ali, kažem, to govori o tome da nagrade nisu beznačajne. Posebno što u književnosti i u pozorištu postoje te dve nagrade koje su nasleđene iz one naše velike zemlje i koje bi trebalo da imaju jednu visoku reputaciju, Ninova nagrada i Sterina nagrada. Naša filmska nagrada je ostala u Hrvatskoj Puli i mi ovde sad i dalje tragamo za time da li ćemo imati nacionalno priznanje ili nećemo. Mislim da ono što bi u književnosti trebalo da bude jedna prilika da u stvari ta knjiga koja dobije Ninovu nagradu, da je nešto što će ljudi da čitaju, jeste u stvari reputacija koju ta nagrada u onoj bivšoj zemlji. Meni je, da. Tako da to jeste preporuka. Za mene je, naravno, ovo što je Igor rekao, ta preporuka nekako se tanjila s godinama i sve sam više i češće se raspitivao kod prijatelja koji se bave književnošću, da li je ta odluka prava ili ne. Meni je žao što sad ovde sa nama ne sedi Ivan Medenica, on je imao neke značajne oscilacije u ovoj odluci da li doći ili ne doći. Jeste, s obzirom to da je on čovek je takođe u žirima i verovatno bi bilo zanimljivo čuti što on misli o pomenuo si sad Sterinu nagradu, ali Bože moj, o tom potom. E sad, htjela bih te pitam, rekao si o vrednosti Ninove nagrade, dakle, kao čitoca, da li možeš da kažeš, recimo, da te neka knjiga razočarala iz tog velikog broja nagrada Ninovih, da si je upravo motivisan nagradom pročitao, ona te je razočarala? Ne na osnovu što drugi rekli, nego si ti sam prvo. Pa ne mogu sad se setim. Iskreno, nije da ne želim nekoga, ali nisam ja posljednjih 15 godina ni toliko Ninovih romana koji su dobili Ninovu nagradu čitao. Što opet govori o tome da... Zašto? Zato što je opalo. Malo se smanjivalo. Recimo, sada pratim ovu Meša Selimović nagradu koju dobio. Mislim, ovu regionalnu. Zamalo da dobije Basara i regionalnu nagradu Meša Selimović, ali nije. Ko je dobio se? Mislim da je dobio Šnajdeš, Slobodan Šnajdeš. Dešava se tu kod nas da neko, i to mi je jako zanimljiv fenomen, da krenu ljudi nekako u nizu godina da dobijaju nagrade jednu za drugim. Naravno, svaka čast zaista talentovnom pisu Basari, ali mi se nekako čini da onda žiri jedni od drugih kao da prepisuju tu neku... Ima još nešto. Postoji institucija književne nagrade i kao Crveni krst za pisca. Recimo, mi možemo, to je sad malo nekrofilska
igra, što ću ispričati, ali eto, neki istraživački novinar dobar bi mogao tačno da locira kada je koji pisac što postradao, ostao živ i zdrav relativno, ali je onako raslabljen i da je tada dešavalo se da su tada zbog tog razloga dobijali po nekoliko nagrada u seriji ili pak smo čuli u vezi sa iz žirija smo čuli u vezi sa dodelom jednoj od pomenutih knjiga da autorica zaslužuje književnu nagradu jer je samohrana majka. Tako da je, u svakom sinkretičkom društvu je to tako, sve je na gomilu i potpuno se mešaju, znači estetski. Igore, šta bi se desilo ti sada dobiješ Ninovu nagradu? U kom smislu? Pa dobiješ Ninovu nagradu, ti daj, o, da. Šta bi se desilo kad bih išao na mesec ili dobio Ninovu nagradu ili živeo u Madridu? Da li bi je vratio? Ne znam, zaista. Ne znam, nikad ne može neko da se stavi u poziciju čoveka koji je bio u toj poziciji. Znači, dobro. Ne znam šta bi bilo, nisam razmišljao nikad. Srdane, ti si hteo nešto da... Ne, ovo što Igor rekao, to je apsolutno tačno, ali to je nešto, taj fenomen postoji i na... Ne, to sam htjela pitati. Postoji na, u filmu. Pa, postoji, na primjer, Kanski festival je daleko najznačajniji na svetu. Filmski festival i ta nagrada glavna Zlatne palme najznačajnija nagrada u svetu filma. Nije Oscar. U umetničkom smislu je to Zlatna palma. Ali ima puno reditelja koji su dobili ne za svoj najbolji film, nego su imali najbolji film pre toga. Da. Tako da ta mehanika postoji. I u stvari to je blisko Crvenom krstu, nije baš Crveni krst. Da, ali u stvari je tamo. Umivenije, ali da. To jeste jedno, kako da kažem, nasljeđe nekih dela, prethodnih ovaj, umetničkih dela koje su zaista značajne. Dobro, mi u žirijima imamo više ljudi. Više ljudi, tako da, kako bih rekla, nije nekad lako prosto se izboriti i ne verujem, nisam sklona da mislim da, da se po svaku cenu prave neki kompromisi. Ne, ima tu ljudi koji su, recimo, vrlo beskompromisni, kao recimo Boža Koprivica. Dobro. Ima uvek ljudi koji su beskompromisni, naravno. Nije naša, ja dok ovo govorim, ja i dalje mislim da je na književnoj sceni ipak koliko toliko uređenija situacija nego u društvu. Mislim da je to i kultura srpska uopšte, koliko god bila na niskim granama, ona je bolja od srpskog društva. Ipak ima više toga da ponudi, jer ovde, što je rekao Srdan, ja bih se nadovezao, postoje ljudi, u stvari koji se ponašaju kao da je sve u redu i pošteno rade, mislim, pošteno pišu i sve radi kao da je u redu i kao da dobijaju mnogo više novca za to. Ja mislim da je srpska kultura opstala zahvaljujući takvim individualcima pre svega. To su individualci pre svega. Ljudi koji su talentovani i koji su individualci u isto vreme, koji su nekako bićem osjetili šta se dešava u svetskom mozgu, u duhu vremena. I to isto pisali, što je pisano u Nemačkoj, recimo Milutin Uskoković. To je jedan izvanredan primjer za ovo što pričam. Čovjek koji je 1910. dve godine pre Gotfrida Bena i Trakla pisao ekspresionistički, uopšte urbani prvi beogradski roman. Znači, imali smo takve izuzetke. E, to je zato što imamo te individualce. E, to već u politici vrlo, vrlo retko, možda, vrlo retko se dešava takav zbir individualaca u politici. Ovako, ja sad vas pozivam da svi zajedno čujemo jednu anketu koju smo napravili sa kolegama, sa knjižnim kritičarima, sa ljudima koji takođe pišu i učestvuju u javnom životu. I onda ćemo se vratimo da malo to prokomentariš. Kad govorimo o književnim nagradama u našoj sredini, kao dobar uvod moglo bi da posluži pitanje iz Politikinog kviza o poznavanju domaće književnosti tipa Izbaci uljeza. Koja od navedenih nagrada ne postoji? Pa su onda dali Žička Hrisovulja, Zaplenski Orfej, Istok Zapad i Vizantijska rukovet. Ispostavilo se da ne postoji Vizantijska rukovet, eto, dobre ideje. A ono što u stvari fascinira prosečnog poznavaoca književnih prilika u našoj zemlji jeste činjenica da je gotovo svaki toponim u Srbiji u nazivu bar jedne književne nagrade. Ja sam 86. objavio knjigu Savjeti mladom pisu u Apatridima u 1992. Sam izdatio.
Tada je bilo oko 200 i nešto književnih nagrada. Ja sam ozbiljno postavio to pitanje. Nabrojao sam te nagrade i rekao sam čemu sve to. Država se smanjivala, a nagrade su se povećavale. Budući da mi jako dugo nemamo jedan uravnotežen i kompletan umetnički sistem, a objasnit ću i zašto, mi zapravo više nemamo kritiku. Znači, kritika je ona koja je, prosto da kažem, možda i umrla prirodnom smrću. Mediji su sve brži, preovlađuju možda neka tabloidna izdanja u kojima nema mesta za ozbiljnu kritiku. Mi smo, sticajem okolnosti, postali jedna vrlo mala sredina i neku neutralnost žirija koja bi se podrazumevala u jednom normalnom sistemu je teško obezbediti. Dakle, ja mislim da su u današnje vreme neophodne nagrade, ali zaista treba da postoje i određeni kriterijumi po pitanju nagrada, u zavisnosti kakva nagrada ime nosi, da li nosi ime nekog velikog književnika, pa samim tim i negde, dakle, dovesti u vezu sa onim što je on stvarao, ali i sa onim što je zapravo odjek savremenog doba. Meni lično najviše možda smeta taj etički problem, dodeljivanje nagrada, odnosno problem što zapravo nagrade ne dobijaju oni koji ih najviše zaslužuju, nego često nagrađivanje služi kao neko interesno raskusuravanje, tako da kažem. To je meni lično najozbiljniji problem kada je reč o dodeljivanju nagrada, ali sa druge strane postoji taj problem previše festivala i previše nagrada i dolazi samim tim do njihovog obezvređivanja utoliko što ih je toliko mnogo. To bi trebalo da se stvori, kao što je deda Avram zaustavio inflaciju, to bi trebalo da se stvori neki deda Avram u književnosti koji bi to presekao. Ja sam i mojim tim satiričnim tekstom predlagao ukidanje kulture uopšte. Mislim, ovakva kultura nikom nije potrebna. Radim na fakultetu gde radim sa mnogo kolega koji su, eto, dobitnici mnogih priznanja. Ja nemam neki žal, kako kažem, ja sam isto dobijao nagrade i prosto nekako mislim da je to u nekom periodu nekog karijere ili razvoja jako značajno. Ja mislim da je za jednog relativno mladog umetnika vrlo značajno da dobije neko priznanje. Međutim, kako kažem, to neko moje srednje doba se poklopilo sa 90-im godinama. To su bile kaubojske godine u svakom pogledu i prosto se znalo da, recimo, članovi Ninovog žirija tada nisu čitali knjige, nego su usluškivali čaršiju ili postupali u tom nekom sukobu interesa. Kada je u pitanju jedna godina, onda pretpostavljam, makar je tako u Ninovom žiriju, bira se najbolja knjiga za tu godinu. U tom smislu nije previše čudno ako jedan pisac tokom te jedne godine pobere mnoge nagrade. Naprosto, taj pisac je napisao najbolju knjigu za tu godinu i to su mnogi ljudi u žirijima prepoznali. Naravno, sasvim je sigurno da određene nagrade bi trebalo ipak da se razlikuju. Nisu sve nagrade iste. Neke nagrade, na primer, žele da slede poetiku pisca čije ime nose. Verujem u značaj Ninove nagrade onoliko koliko i danas verujem u samu književnost i ono što se stvara. Dakle, i sa tim nekim osnovnim postulatom sam i ušla u Ninov žiri. Za mene je koliko je Ninova nagrada, nagrada za pisca koji objavi najbolji roman u toj godini, za mene je i učešće u Ninovom žiriju jedna vrsta nagrade. Nagrade za ono čime se ja bavim, dakle, kritikom i sa druge strane predstavljanjem i, odnosno, govorom posebnim o književnosti u mediju u kojem radim. Nisu svi koji su te godine dobili nagrade zaista vrhunski pisci, niti su sve to zaista genijalna dela. Prosto to nije moguće, ali mora da postoji jedan književni život koji dodeljuje neke nagrade i neki pisci se afirmišu. Iz tog nekog konglomerata, iz te skupine pisaca i dela, odabraće se tokom vremena oni koji su zaista nagrade zaslužili. Počela sam da se bavim ovim poslom zato što pre svega volim pozorište. Želela sam da se bavim analitički teatrom jer sam u to vreme bila na magistarskim studijama i želela sam da to iskustvo zapravo preselim u konkretno iskustvo, odnosno konkretno društveno polje, tako da kažem, i da na neki način mogu da govorim o pozorištu na način na koji se društvo to tiče.
A što se tiče mojih, kada sam bila dakle, u žirijima, pa trudila sam se da radim isto kao što radim i kritiku, dakle, isključivo vođena estetskim kvalitetima. Se napomenu da je to teže utoliko što kritiku sama pišem. Znači, niko mi ne smeta, niko ne utiče na to. Žirije su uvek, ima više članova i onda je teško, nemoguće zapravo izboriti se za svoje mišljenje. Opet u zavisnosti dakle, od članova žirija. U ljudskoj suštini je da voli pobednike ukoliko bismo dobitnike nagrada mogli da izjednačimo sa nekakvim pobednicima, onda nije neobično što ljudi vole da vide, čuju ili pročitaju nešto o onima koji su nagrađeni samim tim i mediji se stavljaju u službu tim čitaocima, slušaocima i gledaocima i nastoje da što blagovremenije i iscrpnije obaveste o svim tim silnim dobitnicima nagrada. Bar je tako bilo do recimo pre, ajde da kažem, 10-15 godina. Međutim, u poslednje vreme, ne samo zbog toga što su se i mediji redukovali u smislu onih koji izveštavaju o kulturi, nego ja mislim i zbog tog nekog koje si sama pomenula, buđenje kritičke nekakve svesti ili kritičkog otklona u odnosu na ono što nam skoro svakodnevno stiže kad su u pitanju nagrade i nagrađeni. Novinari su počeli da izveštavaju manje i da manje prenose vesti o svim tim silnim nagradama i nagrađenima. E pa sada, ovde smo čuli i to da ne postoji ili bi trebalo postoji književni život. Ja bi se to malo proširila pa rekla kulturni život. Imamo tu neke dijagnoze naše kulture, ti se ispostavio Igor između ostalog. Ali zanima me dijalog. Ima li dijalog u našem kulturnom životu budućnosti danas? Srdane? Pa ja bi se tu nadovezao na ono što rekao Igor. Mislim da je naša kulturna scena mnogo bolja od društvene scene. Mislim da dijalog neki postoji. I što više ima autonomnosti kulture, tu dijaloga ima. Među umetnicima dijaloga ima. Tako da... Misliš da ima dijaloga među umetnicima? Pa ja mislim da postoji. Ja mislim da postoji koliko određena scena uopšte postoji. Evo, primjer iz filma. Kada se pojavio film Nikole Ležajića, Tilo Roš, pod uticajem tog filma, ili ne samo pod uticajem, ali pomognut uticajem tog filma, su se pojavili neki drugi filmovi koji govore o umetničkom dijalogu. Tako da dijalog postoji. I ja zaista mislim u tom smislu da je umetnička scena mnogo bolja nego što su uslovi stvaranja u toj umetničkoj sceni. I ponovo se vraćam na ono o čemu smo Igor i ja pričali. Ovde su sva umetnička dela, posebno uspešna i dobra i vredna, potpuni incidenti. Da. I ne proizilaze ni iz kakvog sistema. Ja ne znam kako je bilo u Jugoslaviji, ja sam počeo da studiram 1991. Ali od kada se ja profesionalno bavim svojim poslom, mi smo apsolutno sami sebi ostavljeni. Svaki uspeh koji napravimo je izraziti incident. Da, izrazito je čudo, naročito za nekog čoveka koji nije u jednom od ovih društava, od tih znači, čaršijskih mikrocentara moći. I onda ako čovek koji ne pohađa te krugove, ne provodi vreme s tim ljudima, mislim, to je onda zaista incident. Ti si u udruženju, si ti u udruženju nekom knjižnom? Ja sam u Srpskom knjižnom društvu. Tu jesi. Jedan sam od osnivača. Dobro. Gledajući to društvo kao jedno strukovno udruženje koje treba da rešava pitanja socijalno... Namjeravaš da budeš i dalje tamo ili ćeš da daš otkaz njima? Pa ne, neću za sada, šalim se, ne. Mislim, taj aranžman dobro teče, ali ja sam se pasivizovao kao član. Inače, jer tamo ne može ništa se uradi na nekom abditovanju. Ja sam na skupštini sam pričao šta se treba da se uradi. Ja sam čak podneo, kandidovao sam se za ovog urednika književnog magazina. Međutim, tamo je Mile Taćimović-Ivkov, valjda on nešto, siromah nema para, pa mu treba to, eto. Ja sam predlagao, pošto ja poznajem... Dobro, mislim, pomenuo si sam ekstremno mali budžet za kulturu. Ne, ja poznajem Matija Senara, to mi je prijatelj, on je dobitnik Gonkurove nagrade. Poznajem špansku književnu scenu, mogo bih, mislio sam da se želi, ali ja ne znam šta se želi s tako nekim časopisom. Pa znači, ima li dijaloga ili nema? Ima li dijaloga ili nema?
Evo Srđan je rekao sada da ima. Jer se mogu se reći stvari. E sad, tu se dotičemo jednog nezgodnog rukavca. U smislu, kakav je kvalitet polemike? To je veliki problem. Ljudi počinju da se vređaju. E, boga mi, ja ne učestvujem u takvim polemikama, jer to su kršenja pravila igre. To je izvan... Ko krši fair play debate, onda ne znam dok će to da vodi. Ja s nekim koji je u tom smislu... Šta priznaješ dobro? Šta ti priznaješ, recimo sad, kad bi neko rekao zamerku na tvoj roman, recimo? Ili, recimo, Srdane zamerku na tvoj film? Kako to prihvataš? Kako to razumevaš? Pa ja to prihvatam ukoliko to nije ostrašćeno i ukoliko to nije sad opet iz nekog čaršiško-lobističke pozicije. Ukoliko neko ima argumente zašto misli da moj film nije dobro ili šta nije dobro, ja to poštujem. Kada je to ostrašćeno i kada je to motivisano nekim, kako da kažem, nekim drugim razlozima, onda to ne prihvatam. Ali sam naučio da me to ne sekira previše. Da. Ali važnu stvar je rekao ovde Mileta Prodanović i mislim da je to, ja ne mogu da govorim za književnost, ali za film jako tačno, kritika više ne postoji. Da, da. I ono što ja znam iz priča više, iz te eks-jugoslovenske filmske mitologije, koliko je bila važna filmska kritika u politici ili ne znam gde je već, ili u filmografu, toliko danas to zaista ne postoji. I kao što su se i nagrade srozavale, tako se i filmska kritika srozavala. Spominjano je u stvari preko 400 književnih nagrada, a koliko ima književnih časopisa? Da li ima 2, 3, 5? Ima više, ali nikakav uticaj nema. Ali oni zaista, Igore, jedva opstaju. Pa znam. Ti književni časopisi zaista. Znači, kad oni navedu finansijski razlog kao neku nemogućnost za nešto, onda delimično tu ima isto. Pa zato što se radi pogrešno. Ne treba podržavati 15 časopisa i davati im pare kada su to slivnici tekstova u najvećem broju slučajeva. Treba lepo uložiti. To je ista stvar u filmu. Da li dati u 2, 3 filma novac ili raspodeliti tako da niko nema, pa da se svi snalaze. Dobro, kako reći sad, ko je sad arbitar koji će to kaže? Recimo, sad se pojavi čovek koji će kaže, ne može. I onda opet ćemo da se ljutimo na nekog ko kaže. Ovde nema pravila. Thomas Mann kaže, pa kao je tamo gde nema pravila. Ovde nema pravila. Znači, postoje individualci koji reflektuju neka univerzalna pravila jer rade kako treba. I desi se srećan spoj kada više takvih individualaca se nađu i donesu neku odluku. Znači, kaže se da parametri budu opipljivi. Znači, treba postaviti parametre. Ali mi smo ovde došli, u stvari, ja mislim da ima kritike, ali je ona sada regradirala se u impresionističku kritiku. Ja čitam neku kritiku uglavnom. Ne znam kakav će krajnji sud da bude. A veruješ li ti kritiku, kako bi rekla, veruješ li ti u prikaz ili filma, sve bez impresije o filmu, mislim? Ne, naravno, impresionisti su jednom u pravu. Znači, a u čemu su u pravu? Evo, do sada. Ti sad govoriš o nekoj kao, kako bi rekla, laboratorijskoj, objektivnoj i strogo naučnoj portretu. Ne, to je nemoguće. Ne, to je nemoguće. Ali je vrlo moguće da neko ko čita, ja mislim, ja sam se bavio kritikom. Ja kad sam pisao kritiku, ja sam 2 puta čitao knjigu. Jer nema šanse. Upravo impresionisti su insistirali na tome zato što u nekom trenutku prosto čovjek čita knjigu kada mu vreme ne odgovara, meteoropata je i jadni pisac nastrada. Ovde nema drugog čitanja u principu. To je ukinuto. I zato je sve otišlo na impresionizam. I većinom su kritike, sad ću da se ne dovežem na pitanje na koje nisam odgovorio, u impresionističkom ključu. Ja lično nemam nikakav problem. Ja nikad nisam na negativnu kritiku. Ja sam imao možda, ajde kažem, recimo 150 ukupno kritika na svoj rad, a od toga je bilo jedno 30 negativnih, što je isto znatan broj. Ja nikad nisam reagovao, mada je bilo tekstova sa materijalnim iskrivljavanjem činjenica, pripisivanjem piscu, stava njegovog lika, pogromaških tekstova, recimo u vezi sa knjigom Majčina ruka i jedan tip iz nekog nedeljnika desničarskog, što je 12 tekstova sam napisao negativnih za 2 moje knjige. Ima takvih stvari, to je stvarno loše. Ali ja mogu da kažem da od tih 30 negativnih tekstova je bilo jedno 5-6 iz kojih sam ja nešto naučio. E, ipak je to znak da ovde ima nekih individualaca koji rade. Znači, ja nemam nikakav problem. Bio najsrećniji da ako mi je knjiga loša, da mi neko to lepo obrazloži i ja ću u svakom slučaju naučiti nešto za sledeću knjigu. Dobro. E, sad kad smo već kod, kako bi rekli, impresija, impresionističkih
priče o impresionizmu, da vidimo sada nešto o konkretno vašem radu. Srdane, šta je na redu sada kod tebe u tvom... Pa ja sad pripremam jedan film koji bi trebalo snimati sledeće godine, koji je u stvari o film putovanja o jednom čoveku koji peške ide sa juga Srbije do Beograda da pronađe svoju pravdu, u stvari da vrati svoje dostojanstvo. I to je, kao i moj prethodni film, po motivima istinitog događaja, ali naravno fikcije. Dobro. Igore, pa u tom slučaju? Prave Beograđanke roman koji nije nastavak knjige priča Beograđanke i s kojim... Nije nastavak? Naravno da nije. A nažalost, već su krenuli glasovi da su to Beograđanke 2. Ne, ja sam... Želim da se distanciram od Beograđanke u tom smislu i ja sam mogao na krilima nekog komercijalnog uspeha te knjige da odmah iduće godine izbacim. To bi bilo najpametnije sa finansijske strane. Međutim, pošto u Laguni imam puno razumevanja za to kašnjenje, onda ja više volim da rešim sve što treba u tom romanu i nadam se da će biti tokom iduće godine. Dobro. Dakle, ovako, obojica, ni Srdan, ni Igor... Ni na kraju pameti vam svakako nije ideja o nekoj nagradi. A ne, pa ja mislim da... Ja ne znam ko... U stvari, da, ima neki pisaca koji razmišljaju o tome, sad po anegdotama koje su iz čaršije. Ima ih koji vežbaju govor za ne znam sad koju nagradu, recimo novu, i ne komuniciraju s polnim svetom, tako upadnu u neku mikropsihozu koja ih drži. Igore, dobro, pazi, zapamtit ćemo sve što si rekao večeras. Ukoliko kojim slučajem budeš dobio Ninovu nagradu, doći ćemo da izvestimo. Postoji neke druge koje postoji neke druge nagrade, da. Imaju težinu, da. Ne, pazi, nikad ne reci nikad. Ne, ništa ja nisam rekao. Ja samo kažem da čovjek kada dobije neku nagradu da bi odlučio da li će da je dobije ili ne dobije, treba da se nađe u toj situaciji. A Thomas Bernhard je jednom rekao jednu, da završimo s njim, znači, s moje strane, on je rekao da prosto on bi odbio Nobelovu nagradu, ali ne može se odbiti ono što ti ne daju. Tako da. Divna pozicija, sjajno. Dobro, hvala obojici što ste izdvojili vreme da malo porazgovaramo o ovome. Ja se nadam i trebalo bi verovatno da i nekim narednim emisijama malo pričamo o toj našoj kulturi i o prosto stanju u kojoj ona sada i u kojoj bi mogla da bude. Hvala najlepše. Hvala.